Dobrodošli ljudi, jeste u novim video kod mene na mom YouTube kanalu, ja sam Montana Balkan, valjda znate ko sam. I danas počinemo jedan serijal od igre, to je Dead Rising 4, jedna igrica gdje se radi o preživljavanje. I tu sad moramo preživjeti od zombija i to ćemo sad igrati, ne znam kad je izašla prošle godine, jel ove godine u sredineđe, ali ćemo igrati do kraja. Ako vam se svidi, prst gore i komentar dolje. I prije nek što sad krenemo igrati, ljudi, petak streamujem na onom kanalu što sam vam rekao i dol ću vam ubaciti link, ko nije subscribeajte, streamovat ćemo s Cum, znači ovu najnoviju igricu što je izašla danas, znači na Steamu, i tu sam se buzio i streamo ćemo se petak, ja i Dalibor, na Spontana Balkan, na onom kanalu, pošto na ovom ne more ljudi. I počinemo sa ovim serijalom, ljudi, idemo, ajmo. Ljudi, počinemo. Oho, taj je ovo. Čovjek leži na patosu. Šta se dešava? Ja nemam pojma, nisam nikako da sad ovu igricu igrao. Prvi put, ljudi, igram ovu igricu, znači sam znam da je sad, vidim ja sam Frank. Šta se dešava ovdje? Aha. Već polazimo upo igre, ljudi, upo igre. Kak je to već početak, ljudi, dragi gost. Odmah već ramba camba, ljudi. Odmah već počinemo. Idemo, hajde. Koliko me napadaju? Kak to pobijet jebote? A, bjež. Kako ljudi to preživ? Bog te. A, vid koliko ima. Gle, pa ovo gore je nek, nemam pojma, koncert kod Mile Kitića. Gle koliko ima i... Nije normalno, gledaj. Nemoguće. Jel čekaj, možda i ne moram sve up... Ne moram sam progul do naprijed. Sad ćemo vidjeti. Aj par up, možda dobijemo neke bodove. Dobre, ajmo probat doć nekako do njih. Evo kod Valtogo. Ajde. I šta sad? Evo, aha, i šta sad? Bio u ratu, kaže, aha, dobro. Šta je ovo? Dobio sam, šta je ovo? Motorku sa štanglo. Bok te. Aaaa, dobio sam motorku. Vidite ljudi, dobio sam motorku. Jeb. Šta imam ovdje? Aha, imam i pušk. Vid. Okej, sad ne imam više pušk. Tako malo munice sam imao, koji je to? Malo imam života, umrijet ću aman. Aman ću aman otabać. Ne. Koliko ima? Bježi. Gdje moramo, aha, sad moramo tamo, joj, tu nema šance progult. Tu nema šance. Gdje, ja. Ma, bježte od mene. Aha, evo ga, sad moramo tu do kuće. Dobro? Šta smo sad dobili? Novu siker. Bog te, ala, ovaj udara. Ne, kućemo, tu ima. Gledajte ljud koji imamo sike. I malo imam života, jaoj, gledaj koliko je, kak... Bižebo te ovo sanjat. Neješ, boga, sigurno. Jaoj, mili. Aj mi rec boga da ću to preživ, da ću tu nekako progul. Aj mi rec boga, gledaj koliko je. Gledaj. Nema šance se ovdje kroz ovi sve progult, nema šance. Nema ti ovdje, stvarno nema šance. Čekaj, sad će umrijeti, ajmo probat. Aaaa! Gle koliko je. Vješte od mene. Gledaj. Ne, to nije normalno. Puste me. Joj, nema mi više tester. Sad s pesnicama udari čovjek. Ne, probam krod ovog. E, tak. Ne! E, to, daj mi nešto. E, to, mili. Šta sam dobio?
Oho! Oho! Znači, do svakog kad dođem, svaki put do njega dobijem nešto novo. Dobro, sad neću džabe trošiti. I čao, Bela! Eee! Pusti me. Ej, nisam trebao sam za jednu puknuti. Čekaj, šta sam sad dobio? Šta sam dobio? Šta je tu? Ohohohoho! Ježi mili! Gledala ovo rastura. Gledala rastur. Ježi mili! Čekaj, čekaj, džabe da ne troši municije, džabe. Gdje onda vidimo? Aha, enga tam. Znači tu moramo proći. Šta je ovo? A, opet ove. Moramo sebi nekako napraviti ovaj provoz. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Aha, kad ne potrošim tu pušku i dobijem nogu, ostane mi opet ova. Šta je ovo? Da ćemo ova siker... Ne! Umro sam, ljudi, umro sam. Ne, šajze! Ne! Ajmo na zadnji checkpoint, ljudi, da dođemo. Ne! Ne! Što smo umrli? Tu jebem ti! Moram past, moram vidjeti da se mogu healovati nekako. Previše i bog te ima, vidjeti koliko ima. Sa svake strane dolazu. Kako ću to preživiti? Aha, tu je bio zadnji checkpoint. Ali nemam ni jednu pušku sad. To je problem. A bježi, opali mi tebe. E, ovo je dvoje, mogu makar. Daj, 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 daj nešto. Či, či, či. Aha, ovo moram ići. Znači... Pravit putić do tam moram. Oslobodit. Da bude slobodan do njega. A, tu nam je puška. To, to, daj šta imaš. Gdje, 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 gdje moram ići sad? Aaaa, vidi! Koliko me napadaju! Aha, tam. Jaj, bježi od mene, alo! Ne! Uj, uj! Ak tak budem polako išao umrijeć, ljudi. E, to, dobro, Jesse. Šta sam dobio? Jaj, šta je sad? Kak da se borim, šta da pritisnem? Ne, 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 ne. Aha. Aaaa, spavo samo, samo je spavo. Znači spavo je. Koga sad zove? Aha. Znači... Propustim poziv je dobio. Šta sad ljudi, šta sad? Znači ovo je sve sanju. Šta se sad dešava, ne znamo. Sad ćemo vidjeti. Znači nisam nikako igrao ovo igrati. To mi je prvi put, znači ja ne znam koji vi šta gledate. Znači, znam sad da sam se borio, da je sanju tu ustao, nekog ga zvao, propušten poziv i to je to. Sad ćemo vidjeti šta se sad dešava. Sada ćemo vidjeti, ljudi, dragi gosti. 4. septembar 2.2. Šta je 202? Šta je pisalo? 2.2. Ok, da prevedem. Dobio je medalju od predsjednika. Iskliznuo se. Iskliznuo se i pao na vrat. Ne, dobio medalju. Kako je dobio medalju, iskliznuo se i udario predsjednika na vrat. Aha. Šta je ovo? Znači sad je ovaj pitao taksist, gdje idemo i kako? Aha, moramo. Čekaj, ali moramo staviti na engleski, ljudi, da i vi nešto razumijete. Ne more, ali svejedno idućemo partiju, iduću ovu... Idući video ćemo staviti na engleski. Aha. Kak ne more?
Znači, legalne, nelegalne eksperimente radu. I tu se svađa i ona hoće to da pronađe, a on kaže nemoj opet, molim te o to. Ajde se, to mora nekako preskočiti. Aha, evo ga, preskočili smo ljudi. Evo ga, došli smo u iduću misiju. Ajmo dalje. Ajmo dalje, znači idući video ću staviti na engleski da svi šta razumiju. Ako znaju engleski i sad smo u iduću misiju. Znači moramo onaj ključ da nađemo, da moramo neđe ući. I ključ izgleda kao karta, znači znate, s kartom uđeš, možeš svuda ući. I to sad moramo da nađemo, to nam je iduća misija. Aha, evo ga. Šta ima ovdje? Šta ima ovdje? Ok, znači tu ne moramo ići, pokazuje nam da tu moramo ići. Gdje si, šaci? Šta ima ovdje? Nema šta ovdje, nema. Ajde, sa mnom, jel ćeš tu stojat? Se ovo otvara samo. Aha, tu smo bili, samo ima dva ova ulaza. Dobro, tu ne more. Šta mi pokazuje? Šta ima ovdje? Aha. Ne. Evo ovdje. A, evo ga, našli smo ključić. Tu ne. Tu. Znači, našli smo ključić. I taj ključ je za neka vrata da otključamo. Sad ćemo vidjeti, moramo ući sigurno u neku bazu. Gdje pravo nelegalne, znači neke... Neš, da moj curicu sigurno pipnut. A šta ću? Kad je nas vidio, moram ga eliminirat. Das ein Reservisten-Ausbildungslager. Die Typen waren in voller Kampfmontur. Alter. Was soll das mit den Masken? Hab's gesehen. Könntest du mal einen Gang runterschalten? Alter, was auch immer hier ist, wir schnappen es uns. Ey, Steam, sad moramo otvrti naša vrata. Znači, Kobejak je to u igri neki lager, neki rezervar lager. Was? Nein. A to nije u stvarnost lager, nek to je sigurno neki gdje eksperimentiraju, znači... Ljudi ubijaju, nemam pojma šta radu tu. Pravu odni, ko zna šta pravu. Ajde, šta si čuo? Aha, znači moramo slikat. A kakad stoji u povod kod mene u licu? A, ja lucak ja. Aha, dobili smo bodeve. Što i slikamo. Bižite. Dobre. Jesmo uradili dosta slika. Frank? Šššt, lajze. Dobre. Was läuft denn hier? Finden wir es heraus. Kako sad da sklonim kameru? To. Sliku smo uradili. Gdje sad moramo ići? Aj za mnom, ej, avu, aj za mnom. Aha, moramo bazu da je obiđemo. Šta je ovo? I, znači da pritisnemo da je otvorimo. Gdje vama je žena? Evo je, ajde ženo. Vidimo šta ima ovdje. Aha, tu da moramo ići. Znači, evo ga, stigli smo tu, vama gdje treba ljudi. I evo, i šta je ovo, proživio neki zombi. Šta je ovo, zombi neki. I sad moram da se borim, bravo miško se mora boriti. Vidim da je zombi. To.
ein Therapeut meint, okay, wäre ein fortwährender Prozess. Probier's mit der Tür da. Ich versuche hier Ot, evo, otvorio sam vrata, čuješ me, otvorio sam. Šta je ovo? A, našao sam veliki šrap cige, tu. Vid koliko je! A, mogu, gledaj, svašta da nađem. Pa da bi ja znao gdje ona. Šta? A, pustili zombije napolje. Pustili zombije napolje. Alo, umri. Umri, zombi. Tak, tak, tak. Kud moram uć? Aha. Odakle, suda dolazu, znači. Okej, sad sam, sad moram pazit. Sad moram pazit, od sviju dolazu strane. Opa, camba, ramba. E, tako. Još ova živa, dobro? Cak, bye bye. Aha, to nam je inače misija, moramo... Ovi zombi što su pustili da ih sve ubijemo. I to nam... Šta je ovo, dobio sam... Kada smo to dobio? Aha. Evo, pištolj. Aha, ovo je karta. Ajde, pušćaj zombije ove, ajde, pušćaj. Aha, da se healujem, da se healujem, eto. Ajde, pušćaj te zombije, ajde. Ajmo ljudi, idemo, hitovanje. Oho, gledaj sad sa blicom. Opa, cil mil. Opa, i ajmo. Aha, ko je najbolji? Ja sam najbolji. Ko je najbolji? Ne! Ne, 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 ne! Ljudi! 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 Evo, jedan je živ, ljudi. To, koliko smo jubli, evo te. Dobre, i preživili smo. Beke, ich vergebe dir. Das hier ist viel besser als Minigolf. Wow, du bist ein bisschen abgestumpft, was? Sind doch nur Zombies, Beck. Ich weiß. To, ajmo dalje. Ajde. Pass auf, entweder die oder ich. Können wir einfach weitermachen mit der Reportage? To. Jel to idući checkpoint? Da vidimo ljudi da li moramo sejfovat prije nek što dođemo u drugu misiju i da nastavimo u drugim videu ljudi. Ajmo vidjeti da dođemo do idućeg checkpointa pa ćemo onda da završimo novu epizod. Aha, to je sigurno novi checkpoint. Aha, evo ga. Du machst Notizen, ich mach Fotos. Dobro, dobro, to je iduća misija. Ljudi, to je to bilo s ovim video, ako vas je interesovali, hoćete dalje da vidite prst gore, komentari, svaki dan će po jednu epizodu od tog gamea da dođe. I subscribe me na drugi moj kanal, Spontana Balkan, link je u opisu i na kanalu, tu ću da streamujem petak sam, s cum, onu novu preživljavanje igricu. Vidimo se, ćao. Bye-bye. Bye.